Da, to podsjećanje na tu borbu za život bez žiga i Dveri i drugi koji su u tome učestvovali, koji između ostalog su ovde prisutni, u stvari pravi pionir je bio upravo gospodin Nikola Marković, koji prvi je organizovao takav skup na tu temu, koga je sve počelo. Pa, tokom te kampanje, mi smo se često nosili, ne nosili mišlje, nego smo o tome govorili javno, o tome što su prethodni govornici isto govorili šta mi predlažemo. I predlog koji se onako spontano izašao i koji se najviše dojmio mnogim od nas je bio Srbije kao oaze slobode. Neka vrsta nove Švajcarske, jer Švajcarska više ne može da bude Švajcarska, pošto je deo ove finansijske hidre koja je sada pokušava bukvalno da ovlada svetom. I to nije nikakva teorija, nego praksa zavere. Oaza slobode, koja počiva na vrlo starim, ali proverenim pravilima, ajde da kažemo konzervatizma. Neki to sad nazivaju liberalizmom, ali konzervatizam u smislu čuvanja starih, proverenih vrednosti. U stvari, to je ono što bi činilo Srbiju ne samo izuzetkom, nego bi činilo u stvari i atraktivnom za druge, koji tome teže, ali žive u društvima gde je veliki brat otišao možda predaleko, gde se više ništa ne može uraditi. A nije da je nemoguće, ja mislim da je ne samo moguće, nego da je čak neizbežno ako stvarno želimo da sačuvamo naše slobode. Prethodni govornici su i govorili o tome, o materializmu kao porivu, praktično iz koga se stvaraju svi ove manijakalne potrebe, između ostalog i za kontrolom, i podataka i ljudi. Znači, to na prvom mestu, ali ne možemo da se sada borimo protiv materializma kao takvog, nego jednostavno šta je ta vrednost? Pa sve na stranu, sve naučne dokumente i sve naučne skupove ikada održane, temeljni dokument svega je, i to govori neko ko je prošao kroz isključivo sekularno obrazovanje, je ipak Sveto pismo, gde sve lepo i na vrlo jasan i jezgrovit način izneseno i na osnovu čega je u stvari izrasla cela ova, ajde da kažemo, zapadna civilizacija koja se tako zove. A u stvari, ajde da kažemo, evropska civilizacija, koja uporno negira postojanje, hiljadugodišnje postojanje najuspešnije države na prostoru Evrope, bar na prostoru Evrope, koja je bila zasnovana upravo na tim vrednostima. I ako hoćete da vidite velikog brata, primer velikog brata u akciji, dovoljno je samo videti na koji način je samo postojanje Vizantijskog carstva cenzurisano iz udžbenika zapadnih u poslednjih bar 100 godina. Ja znam jer sam prošao kroz zapadni sistem obrazovanja i znam da o Vizantiji sigurno nisam saznao iz škole. I na univerzitetu sam morao da tražim da bi o tome stvarno saznao. E sad ovako, kako doći do toga? Kako doći do tog, te mogućnosti da mi postanemo oaza slobode, jer moramo se suočimo sa činjenicom da svet klizi ka jednom totalitarizmu. I to nije nikakva teorija zavere. To je u stvari jedna opasna ideja za one koji to upravo žele da sprovedu. Navešću vam jedan skorašnji primer, pre samo više nešto od godinu dana je sadašnji Obamin direktor za informisanje i regulativu, Cass Sunstein, koji inače bio profesor na Harvardu i to na pravnom fakultetu, on je predložio da se napravi jedan program, i to naravno preko interneta, gde bi se praktično ulazilo u trag ljudima koji šire takozvane teorije zavere, gde u stvari dovode u pitanje
motive i rad sadašnje strukture moći. Bukvalno je to, znači, izašlo iz Bele kuće kao ozbiljan predlog. Tu se vidi koliko u stvari ta stvar, ajde kažemo, ima mesa, te takozvane teorije zavere. Ja ću u papiru koji ću napisati detaljnije se baviti 11. septembrom, koji jeste, ajde da kažemo, paradigma sadašnje globalnog momenta i u stvari zavere nad zaverama sadašnjeg trenutka, a vrlo lako videti kako to jeste bila u stvari zavera koja se sprovodi, iz koje je u praksi se pravi svet upravo kakav doživljavamo u poslednjih nekoliko godina, a sve to počelo praktično ovim ubrzanim tempom. Ove godine će biti ta desetogodišnjica. Ja sam spremio silne citate od autoriteta u raznim oblastima iz američkog establishmenta, koji jednostavno na bazi fakata, podataka, video snimaka, naučnih neoborivih fakata, jednostavno su došli do zaključka da nema šanse da zvanična verzija uopšte može da pije vodu. Zašto je važno raskrinkavati to, kao i druge stvari? Pa to je jedini način, u stvari, da delegitimišemo te aspiracije tog vrlo agresivnog materialističkog globalizma i globalizacije prema, ajde da kažemo za početak, bar našem prostoru. Taj materializam, taj globalizam, ta globalizacija nije nužna ako vi nemate materijalni pogled na svet. Jer globalizacija je potrebna samo onima koji žele da maksimizuju profit i moć. Ako to delegitimišemo, ako delegitimišemo njihove takozvane slobodne medije koji šire svakojake laži, ne samo 11. septembru, to nam daje jednu, ajde kažemo, ne jedinu osnovu, ali jednu od osnova da upravo idemo u pravcu onom koji želimo, to jeste sloboda i sloboda ličnosti. U ovom trenutku, ja mislim da bi najrevolucionarniji akt koji bi mogli da uradimo ovde, u Srbiji ili bilo gde u svetu, kogod bi hteo nešto slično da uradi, je da jednostavno donese kao ustav izvorni američki ustav. Ja mislim da bi Amerikanci prvi bombardovali tu zemlju. Jer svi napadi na lične slobode u Americi, odatle su se širili po celom svetu, su upravo bili napadi na taj ustav. A nijednu ljudsku tvorevinu naravno ne treba veličati niti se baviti idolopoklonstvom. Ali kogod je upoznat sa tim dokumentom, vidi njegovu duboku mudrost u mnogim stvarima. Ne u onoj stvari gde se robovi tretiraju kao samo delimično, ja mislim, jedna trećina vrednosti slobodnog čoveka, ali praktično u svemu drugom. A zašto je on bio takav? Vrlo jednostavan, kratak i zgrovit. Zato što je počivao na jednoj osnovnoj postavci. Ajde da kažemo, ono što se nekad zvala konzervativna misao je polazila od stanovišta da čoveku u stvari ne treba verovati. Zato što čovek je palo biće u palom svetu. I kao takvom nikad mu ne treba prepustiti ni previše moći, niti se oslanjati na njegovu dobru stranu. Pri tome, znači to se odnosi i na, ajde da kažemo, građane, podanike države, ali i na ljude koji vode državu, jer su i oni samo ljudi. Znači, takav ustav, taj ustav je dosta dugo funkcionisao, mada je pod napadom skoro od momenta kad je i uveden. Jednostavno je sveo mešanje države u privatan život, u privredni život, na minimum. To je bila jedna vrsta devolucije na lokalne zajednice, u američkom slučaju to su države, njih 50 sad, ali naravno to se sve može prilagoditi svakoj pojedinačnoj državi. Znači, ne veruješ građanima,
ali ne veruješ ni vlasti. Jednostavno, tri odvojene grane, sudska, izvršna i zakonodavna, svaka jedna drugu kontroliše i nijedna druga, nijedna ne može da se izmakne kontroli. Vrlo malo regulative, vrlo malo one manije koje danas krasi Evropsku uniju, da se mora normirati svaki, praktično svaki pokret u vašem životu. Znači, mi već imamo jedan presedan i jednu osnovu, a sve se svodi na naš pogled na svet, a mi to imamo u našoj veri, to jest u pravoslavnoj veri, dovoljno je svako ko zna Isusovu molitvu, zna kako ona ide i zna da svako od nas i samo u njoj, u toj jednoj rečenici, suočen sa sopstvenom grešnošću. Znači, ako smo svesni toga i ako to projektujemo na druge, znamo da niko nema pravo samo zato što je slab kao čovek, zato što je jednostavno u palom stanju, niko nema prava da pretenduje da ima uvid u tuđ život, kad u stvari nema pravilan niti savršen uvid ni u svoj. Kao što ne može potpuno kontroliše ni svoj, tako nema pravo ni da kontroliše i drugi. To je ta postavka, znači, stvar privatnosti, stvar slobode, ne možemo da rešavamo individualno, mogli smo tako da počnemo gerilski, ali na kraju krajeva se to ipak svodi na jedan celovit pogled na svet. Na kraju, što, dobro, ne znači da sad pokret za privatnost treba da preraste odmah u stranku, ali svakako da ne možemo samo da govorimo o pojedinačnim stvarima, a gledajući okolo videći da u stvari se obraćamo državi koja je zasnovana svim postulatima Velikog brata. Znači, 11. septembar je jedna stvar, ali ja ću vam reći nešto najnovije. Recimo, to su stvari na kojima treba non stop da insistiramo. Ako ste u toku, mislim da je prekjuče pukao skandal o tome, bukvalno je izašao u javnost Iračanin koji je otvoreno rekao da je lagao da je postojalo biološko oružje u posjedu Sadama Huseina. Znači, on je bukvalno to rekao pred kamerama i to je, i ima dugački intervju u londonskom Guardianu. Šta se to znači? Bukvalno to znači da je Colin Powell lagao, on kaže da nije znao da je lagao pred Savetom bezbednosti, to znači da je celokupni establishment zapadni na osnovu premisa koje su opet bile vođene 11. septembrom, i američka i nemačka obaveštajna služba su to duboko umešani. Znači, oni su lagali o svemu, o stvarima koje su dovele do ubistva preko milion ljudi, preko 4 miliona ljudi minimum koji su izgubili svoje domove i tako dalje. Znači, bitno je strašno delegitimisati taj veliki globalistički establishment koji ima pretenzije da kontroliše sve aspekte našeg svakodnevnog života. Što se tiče samog 11. septembra, ja sam došao malo kasnije, ali sigurno da su ljudi govorili o tome i šta su bile njegove posledice. Posle toga, taj patriotski akt na prvom mestu koji je u stvari odredio sve, on je donet, usvojen u završnoj formi koja ima preko 300 strana, samo 6 nedelja posle 11. septembra. I naravno, mnogi su primetili da je nemoguće da je uopšte i ti početni akti koji su bili predloženi odmah posle 11. septembra, prvi već 2 dana kasnije, koji su bili podugački, nemoguće da oni već nisu bili spremni pre nego što se to desilo. To je samo jedan aspekt. Vizualni aspekti su, naravno, mnogi od vas, možda svi ste gledali film Duh vremena, to jest Zeitgeist, koji pokazuje kako su kolabirale te kule Svetskog trgovinskog centra i kako to strašno liči na one kontrolisane destrukcije, rušenja zgrada. Jedan od najvećih primera, međutim, odnosi se na još jednu zgradu u tom kompleksu Svetskog trgovinskog centra, a to je zgrada broj 7, na primer, koja sama ima 47, imala 47 spratova, znači samo po sebi je bila vrlo visok oblakoder. Ona je pala 7 sati kasnije, na isti način, za 7 sekundi je ona pala, što kažu, u svoj sobstveni trag, na isti način kao ove dve velike kule. Pri tom, nijedan avion nije u nju udario.
I sad, šta je tu zanimljivo, još jedan prilog takozvanoj teoriji zavere, je mi imamo dve velike TV mreže, CNN i BBC. Možda neki od vas ste sigurno upoznati sa time, ali čisto da ne bih omanuo sa podacima, sad ću vam reći ovako, da ja sam gledao, ja sam inače gledao te snimke, to mogu da govorim i na pamet, ali ću vam samo reći ovo, da su oni izveštavali, CNN je počeo da izveštava sat i 10 minuta pre nego što je pala ta zgrada, da je zgrada pala. Pri tom je novinarka koja je tome govorila da je zgrada pala, stajala tako da se u pozadini mogla videti zgrada koja dalje stoji. Zgrada 47 spratova. BBC je, mislim, nešto više od pola sata pre toga isto objavio tu vest. I što je ono zanimljivo u svemu tome je što sigurno da je neko morao da im javi da to nije tačno što oni tvrde, međutim, oni su nastali da izveštavaju kao da su zgrade pale. Šta to govori? Meni to govori da je postao jedan scenarij već unapred napisan koji su oni pratili. To nema drugog objašnjenja za to. I ono što je najzanimljivije da uopšte taj izveštaj, uopšte konstatacija da ta zgrada i postojala, Svetskog trgovinskog centra broj 7, uopšte nije ušao taj podatak u izveštaj komisije 11. septembru, on izvorne komisije. Znači, ta zgrada uopšte nije pomenuta. Tri godine kasnije je objavljen jedan sveobuhvatno ispitivanje javnog mnjenja američkog o tome koliko ljudi uopšte znaju da je još jedna zgrada, treća zgrada pala tog 11. septembra, srušena, 43% ljudi samo znalo o tome u Americi. A pazite, vi znate dobro da se slike, snimci pada tih kula nisu skidali mesecima sa televizije, svih svetskih televizija. Zanimljivo isto tako konstatovati da je jedan isti čovek samo malo pre kupio celokupni Svetski trgovinski centar i uključujući tu zgradu i da je naravno platio papreno osiguranje upravo koje je uključilo i terorističke napade i da je ona platio u vremenu posle 11. septembra više stotina miliona dolara je bio, ajde da kažemo, dobar, bio u profitu samo na osnovu osiguranja koje je naplatio. Posebno su priče transakcije na berzama, berzanske transakcije, gde su se do dan danas tajanstveni nalogodavci, mi znamo da sve to može da se sazna ko su oni bili, koji su se bukvalno kladili na pad akcija dve aviokompanije United i American, čiji su avioni navodno učestvovali u napadu na Svetski trgovinski centar. Ogroman novac je zarađen, neko je to uspeo da uhvati, snimio nekog čigona ko nije bio u toku stvari, ko nije bio deo zavere, i tako da je stvar izašla na videlo, bar u nekim medijima, vrlo brzo posle 11. septembra, i ima nekoliko, ajde da kažemo, lepih dobitaka od više miliona dolara koji do dan danas niko nije se javio da ih preuzme. Znamo zbog čega. U svakom slučaju vidimo, znači da u stvari se vode, kogod upravlja ovim stvarima, a na kraju krajeva ako verujemo i ovo Sveto pismo, znamo na kraju da u stvari đavo je ta zavera i ta zavera stvarno traje od početka veka, i bit će dok je sveta i veka, toga moramo da budemo svesni, to nije nikakva paranoja. I u stvari to nam pomaže da ne budemo paranoični i da znamo da je čovek slab, da je podložan takvim stvarima, da je podložan sugestiji upravo toj satanskoj i tako dalje, i onda da znamo da mu ne treba davati previše moći u ruke i ne treba mu verovati. Znači, borba za privatnost, borba za slobodu mora da počiva upravo na takvoj skepsi prema čoveku u ovom sadašnjem svetu i to čak i oni koji nisu vernici to apsolutno listajući kroz istoriju mogu da budu svesni toga da se čoveku ne da verovati, nije mu verovati i za njegovo dobro ni podanicima, građanima, ni vlastima ne treba dati
ne treba dati previše moći. S druge strane, niko ne sme da ima pretenziju da kontroliše slobodu drugih. Kažem, američki ustav je dao dobru matricu za to, ne bi pogrešio niko koji bi ga usvojio u svom izvornom obliku, izbacujući odredbu o manjoj vrednosti robova, a zadržavajući odredbu između ostalog da ne sme da postoji centralna banka. I to bi bio revolucionarni akt koji bi imao odjeka u širom sveta, a verovatno bi ta vest bila cenzurisana u samoj Americi. I to bi možda bio jedan dobar početak, možda jedan izazov ovome što se zove novi svetski poredak. I zanadati se, ne zbog neke naše sujete, ali da ćemo mi imati snage da upravo tako nešto slično uradimo u Srbiji. Do sad smo pokazali se, bez obzira na sve, da možemo sa minimalnim sredstvima da ostvarimo neki rezultat, a ja mislim da mi još nismo ni počeli da radimo ono, ni 1% onoga čega smo stvarno sposobni. Znači, na svakom mestu izobličavati laži globalističke koje se sprovode putem establishmenta koji smatra da je globalizam i globalizacija i integracija budućnost, neminovna budućnost čoveka, i s druge strane graditi na starim, dobrim, proverenim vrednostima koje se mogu pokazati čak i na delu i na osnovu dugačkog ljudskog iskustva. Hvala.